volja za životom. Boga mi. Boga mi rasposi. Boga mi rasposi se sinoć. Sav mi se ukočio moj dekarica od 30 godina. Gotovi. Nije mislim, dosta bilo. Ali nije dosta. Ali nije dosta bilo. Naopako. Ljudi moji, dobro jutro. Dobro jutro, radni i neradni narade. Probudili smo se danas u 15 do 11. Da se spremim, idemo na pregled. I Aca naravno me vozi, pošto sam jedan debil koji još uvijek nije položio za auto, iako imam ID karticu, ali prebacila sam se na neke druge stvari, zato što mi ne daje ovdje u Kortriku da polažem. Samo ako pričaš flamanski, možeš da polažeš, mislim ne razumijem. Nađi će moja duša sve. Nađi će, imam ljubavi, ali moram da idem u Gent, a vozom da polažem. Wow, previše je to za mene u ovom momentu. Maco, pa koliko puta si išao vozom u Lili i u Gent? Puno puta. Pa? Pa Maco, sad mi se ne ide iskreno. Pa, i volim da idem samo kad idem u shopping pa ili negdje. Nije to flamanski, nego si ti. Nemoj u drugima tražiti. Ne. Htjela sam ovdje u Kortriku da polažem. Ali pošto u Kortriku ne može, meni je onda teško. Ali znaš ti neko reći ga što ja imam samo taj teorijski ispit u Gentu. A ne mogu. Može, pa ne. Kao da si tela kažeš da si baca nuklearku da pobiješ cijel svijet. Htjela sam da vam saopštim. Kad krenem toliko, znači toliko stvari bi ja sad rekla, a ne znam ni šta bi rekla što je najgore. Hoćeš ja da kažem. Hoćeš ja da kažem da idemo na kliniku i da čekamo IVF i da radimo sad. Mislim sam da ćeš reći da čekamo opet. Da idemo na IVF. Idemo, i da pre IVF-a ćemo da uradimo drugu ili treću inseminaciju i mi više nećemo da idemo na inseminacije. Ne možemo više. Ovo me nisam pričala nikad na društvenim mrežama, ne znam ni šta me sad spopalo, kao nemam šta da krijem iskreno i svakako to će biti deo mog narednog života, pa ako planiram bilo šta da vam snimam, ja to moram snimati. A mislim da je stvarno i super stvar podeliti tako nešto, jer ima dosta devojaka, ja poznajem lično dosta devojaka koje ne uspevaju da ostanu u drugom stanju i dugo su sa svojim partnerima i žele da imaju bebu i to je slučaj kod nas. Mi smo 3-4 godine pokušavali prirodno da ostanemo u drugom stanju, međutim nije nam pošlo za rukom. Gdje god da smo išli, šta god da smo radili, nalaze, svi kažu sve je super, samo pravite dete, sve je super, samo pravite dete. Druže, nisam ja luda, ali kad praviš dete 3 godine i kad vidiš da nešto ne funkcioniše, znači nešto nije baro. Nazovemo mi našeg klubskog doktora koji nam je pre toga i zakazivao razne te neke, našeg klubskog doktora, slušaj me, našeg, kao da ja igram fudbal, a ne ti. I nazovemo mi našeg doktora i zamolimo ga da nam on posle svih tih živih pregleda i gluposti zakaže na klinici pravoj ovdje Fertility u Belgiji. A, izvinite. Da nam zakaže ovdje na Fertility klinici pregled, jer mi želimo da uradimo ako ništa inseminaciju. Inseminacija vam je pre IVF-a, to vam je znači mnogo lakši proces za ženu, gdje oni prate ovulaciju vašu i samo vam u matericu kateterom ubace spermatozoidi. To je to, znači nije sad ne znam nijakakva procedura po ženu, da kažeš ovaj malo, kako se kaže na srpskom to? Kako se kaže na srpskom ta riječ? Nebitno, mnogo je, IVF je malo po ženu prosto teži nego, mislim to nema nikad ništa sa ti ne rade realno. Mi smo odradili inseminaciju, međutim nije uspjela i išli smo u Ameriku tad. I onda nam je Amerika prekinula cijel taj proces, mi smo planirali svakako da idemo na 6 inseminacija, pošto to vam predlažu ovdje doktori. Išli smo na te inseminacije, međutim nije uspjela, sad imamo još jednu u decembru. Sad upravo idemo na kliniku, a od januara nam je planiran IVF ako ne uspe inseminacija i ovaj put. Ja stvarno već dugo hoćemo dete i svaki put kad me neko pita da li hoćemo dete, ja slušam kako pričam, ja sam još uvijek o šambući, nisam se razbudila kako treba, ali svaki put kad nas neko pita za decu, naravno da želimo dete i toliko dugo smo zajedno i to je nekako sljedeći korak u našem braku i ja ću biti presrećna ako uspemo, na primjer sad inseminacijom, ali neću da se nadam previše jer sam se u životu u ovih 3-4 godine toliko nadala da ja više sam izgubila bilo kakvu nadu, to će me devojke koje dugo pokušavaju, izgubila svaku nadu da ću ja ikad ostati u drugom stanju, a znam da to tako funkcioniše kod žena. I imam osjećaj da ja kad budem uradila test, nikad neće biti pozitivan test, jer sam se ja nagledala onih negativnih, znači nije mi dobro više od njih. Ja ću s vama deliti onako koliko je
u dozama neke normale. Ja neću sad preterivati previše, ne želim da sad moj kanal postane IVF. Ako dođe do IVF-a, ja ne bih voljela, ja bih voljela kad bi sad uspjela, ali ajde vidjet ćemo šta će se dešavati. Ovaj, ali ako dođe do toga, naravno mi idemo, radimo sve što treba da bi mogli da dobijemo detence jedno malo. Če previše ulaziti u detalje, možemo da napravimo i Q&A neki pa ćemo pričati više o tome, ali sad idemo na kliniku i to vam je to. Imam sad ultrazvuk da vidimo ovulacija dokle je došla i da li je dovoljno ćelija velika da dobijem injekciju u stomak, tu Ovitrel, i onda pukne. Ćao. Par sati kasnije vratili smo se kući. Ja samo moram ovdje da rasnijem, ja ne znam šta sam, znači ja ovu kuću ne mogu da iskontrolišem trenutno, takav haos pravi da je to nešto nevjerovatno, a ne znam kako i ne znam zašto, ali mislim da mi je potrebna jedna generalka. Sad ćemo za večeru da napravimo pastu. Da će ovaj moj muž nekad u životu nešto baciti u smeće, što je za smeće, a ne pored kante. Pogledaj ti ovo. Prljavo, nije se doteru. Moća s posla jako brzo. To mi je nekako kad sam lenja večera. Pančeta za karbonaru. Ovaj krem, običan kao za pastu. Ja volim da stavim parmezan u gore, a Aci obično mozzarellu. Ono što se podrazumeva je mladi luk unutra, iako to ne ide po originalnom receptu, ali meni je prelepo. Jedan buterčić mali i treba mi beli luk. Koristim ove najobičnije pene. Može, trebalo bi da se koriste ove špagete, ali na mogu, lakše mi je da jedemo ove pene. I sad ćemo mi da pripremimo sos. Prvo ide u tiganj malo maslinovog ulja. To je prvi korak. Sve radim jednom rukom, znači nije moguće ovo. Evo ovako. Evo me, upravo sam dodala ovdje u tiganj beli luk, mali onaj buterčić, beli luk i mladi luk sa slaninicom. To ćemo malo da propržimo samo i onda dodajem ovaj krem. Ovo prelepo miriše, pogotovo zbog belog luka. Onda ćemo dodati malo soli, bibera i ovo mi je to, dodamo mozzarellu unutra i pozdrav đaci. Gotova. Odok sada da jedem, a malo sam se i posekla. Dobro jutro, ovaj kadar je fantastičan, moram priznati. Dobro jutro, evo me, probudila sam se, idem u bolnicu na posljednju, moram držati ovu moć da će to se otvori, idem na posljednju inseminaciju. Hoću da se obučem, čekam za 20 minuta, treba me pokupi ovaj čovjek iz kluba koji me vozi do bolnice. Poslije toga radimo IVF ako ne uspe ovo, a ja se nadam da će uspjeti, iskreno jako bih hvalila. Ali ako ne, nema veze, idemo dalje, radit ćemo IVF u januaru, ali svakako jako bih voljela kad bi ovo uspjelo. Ovaj žuti, mada mislim da sam u ovom žutom bila prošli put i nije mi donio sreću. Neću njega. Ajde možda brown. Ne znam, ajde razmislit ću. Ovdje mi je bila tolika bubuljica. Kriminal. Nebitno. Brzinski make-up look. Koristim ovo da potrošim do kraja. Koristim ovaj Chanel beige u nijansi light medium, ja mislim. Ne, medium light. Da, koristim da to potrošim. Jer neću da stavljam puder, a cijedila sam se zadnjih par dana. Šta je novost? Idemo u Srbiju za 4 dana.
presrećna sam, toliko mi to treba. Vi niste svesni koliko sam ja psihički, ne negativna, kao kad sam ja u pitanju, nego ja imam osjećaj da sam ja istrošena više od samoće. Eto, od samoće, ok, tu je moja cika, trebaju mi malo moji ljudi, da se sa njima družim, da provodimo vreme zajedno, treba mi moja mama, znači trebaju mi svi da ih vidim, mnogo sam sve poželela i sad što mi se bliži odlazak kući, meni nekako sve gore i gore, jedva čekam samo da krenemo, tako da idemo kući u sredu ujutru, danas je subota. Jedva čekam, našla sam, ponovo će mačke čuvati ova djevojka koja ih je prošli put čuvala kad smo išli kući. Ovo, ja ne znam, žali Bože para. Ovaj proizvod, ja ne znam što on uradi, iskreno, ja sebi izgledam isto kao i malo pre. Stavit ću sad malo korektora. Korektor, evo ga. Trunku korektora. Kao trunkovi, koliko sam stavila, ljudi pogledajte koliki su to podočnjaci. Bit ćemo u kući nekih 7-8 dana i stvarno se toliko radujem, ne možete da verujete. Znači da čekam da se ofarbam. Hoću da budem plava. Pogledajte vi koliko je to sve izraslo. Jedva čekam samo da se ofarbam. Samo da se ofarbam, hoću plava, blond. Znači mama sprema hidrogen, stižem. Stižem. Ovo je već malo bolje, malo ove kolutove da sakrijem. Samo ja odrađujem to što čovjek treba dođe po mene za 10 minuta, to nikom ništa. Aca ne može danas, nažalost, da ide sa mnom, uvek je išao sa mnom. I na preglede i na sve, međutim danas neće moći da sa mnom, pošto imaju važan trening i sastanak. I onda da ne bi izlazio već i jutros kasnije, jer je morao ide da materijal za rad. Tako da neće moći da ide sa mnom, ali nema veze, izdržat ću sama. Samo malo ću da setujem ovo, ostaje malo maskarice i dosta. Od koga je dosta? Za jutarnji make-up stvarno nisam raspoložena ništa više, ali kao ajde, čisto da ne dođem tamo sva polomljena. Bronzer. Outfit. Sivi Zarin džemper. To će da bude outfit. I topić. I ništa drugo. A dole farke. Može ove farke. Ove Zarine. Tako. I dole ću moje... Pućit ću patike da vam pristoje najti. I da se obučam sekund. Parfem. Voilà, spremna. Videla sam negdje na TikToku. Ne na TikToku, na Instagramu piše. Veš pranje pola sata. Ne pola sata, je veš pranje. Sat vremena, zatim sušilica sat vremena i onda odlaganje 12 do 14 radnih dana. E tako ja upravo vadim iz korpe ovdje u vešernici, vadim čarape koje ste u korpe već 3 dana, ja ih nisam izvadila iz korpe, ali najgore mi je kad treba spojim čarape, a imam 200 pare čarapa, znači kad treba da ih spojim. Ovo snimanje telefona je opšta katastrofa, ali nema veze. Da li sam sve ponela? Ne, ovo ne treba da nosim sa sobom. To ću da izvadim, to mi je jako bitan papir. Neka ga tu. Ovo ostalo mi ništa ne treba, to jest ovo ostalo ću sve poneti. Ništa mi ne treba, ali ću poneti. Poželite mi sreću. Stigla sam. Idemo. Alo, došao moj muž po mene. Dobro jutro, dan pred polazak kući. Naopako što sam zatela da kažem.
Idem do grada, idem da kupim posljednje neke mini stvarčice koje mi trebaju da ponesem kući. Pa ću i vas voditi sa sobom, možda nešto lepo nađemo, pa ću to da vam snimim. Posle toga, idem da... onda sanjam s Devojkom da dam ključeve za stan. Moram da se spakujem, moram da usisam stan. Imamo mi podosta tu nekih stvari da obavimo, ali većinu stvari sam... Sva garderoba je čista, to je najbitnije, nemam što da perem, malo ću da sredim stančić, ja kad se razletim pola sata, cap, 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 i posle toga smo spremni. Na sve to hoću da izbacim ovaj video, da ne bi džabe vukljala ovaj materijal, ne materijal, da ne bi džabe vukljala sa ovaj materijal na kameri sa mnom u Srbiji, jer ću u Srbiji svakako da snimam vlog i onda kao neću džabe da... Neću džabe da, ne znam što sam htjela da kažem, moram da moje mother-in-law kupim preliv za kosu, to moram da kupim i kosu ću da stavim pozadi. I ajmo, let's go! Čarape, čarape, evo čarape, ove su grozne i ove su grozne, imam li bar jedan par aca? Kad otvori čarapu i kad vidi da to nije njegova čarapa, on je samo demolira i ostavi tako rasparno i onda ja sad tražim neke čarape u kući. Jako sam srećna, nemate pojma koliko sam srećna što idem kući sutra. Prije 2-3 dana dobijem ja na poklon, ne znam da li ovo smijem poneti sa sobom u avion. Stiglo mi je sa jedne stranice koja se zove Rose Forever, koja je iz New Yorka. I oni prave ove prelepe ruže, koje su prave ruže, međutim po njima je, na njih je stavljen neki vosak, koliko sam ja razumela. I one mogu da traju tipa 2-3 godine, možda čak i više do 5, nisam sigurna, zavisi prosto kako ih čuvate i gdje ih držite. I mnogo su lepe, pogledajte vi samo koliko je to divno. Stajale su mi na carini mjesec dana, ne znam zašto, vratno su se plašili da otvore kad sam vidio u crnu kutiju. Ali prelepe su i čak su mi dali kod, nije nikakva plaćena saradnja, ništa, nego su mi poslali samo na poklon i dali mi kod, eto ako negdje budem delila, da mogu da ostavim moj kod koji možete da iskoristite ako bi želeli ovako neke rožice. Vi niste svjesni kakvih tamo buketa ima i velikih, tipa ovako veliki buketi, kocke ogromne i sve to. I jako mi je drago što ne propadnu brzo, nego što mogu da vam traju 2-3 godine. Meni svaki put bude žal. Kad mi ja zakupi neko cvijeće ili nešto, kad mi traja tako 2-3 dana i posle bude već gotovo, baš mi bude žao da bacim, ali ovo mi je, na primjer, super poklon i pogotovo što tako dugo traje. Tako da, eto, jako su lepe i hvala im puno. Idi ljubiti, jedva čekam ujutru let. Treba svi moje mačke, vi niste svjesni. Aj, 7 dana neće im biti ništa, ova devojka će dolazi svaki dan da ih obiđe i to je većinu dana prespava. Evo, malo pre su doručkovali i spavat će tipa do 5 popodne danas i onda će se malo prošetati kroz stan i onda će ponovo da legne da spavaju. Dakle, da većinu dana stvarno prespavaju, ali svaki put kad treba tako da ih ostavim, uvijek mi bude žao. Ovo je najlepši kaput koji ja posjedam trenutno. Toliko je dobar i onako oversized, brutalan je. Pogledajte vi koliko je dobar. Sa revolva je i nikad nisi imala ovako lep kaput. Brutalan je. Ali pašta sad će mi biti vrućina ovome za sebe. Plašim se samo da će mi biti vrućina da ga nosim u Srbiju. Ja ne znam što da ponesem u Srbiju. Danas sam pričala sa Acinim bratom, on mi kaže u Srbiji je tipa 15 stepeni danas. Šta da ja nosim u Srbiju? Da vučam. Da ponesem bundice, opet bit će vrućina za bundu. Mada neće, ona je faux fur. Poneću jednu onu bundicu i poneću jedan kaput. Pa sad šta mi bude trebalo, to ću nositi, jel' tako? Tako da. Ovo ćemo kao prvi vodi. Kameru ostavljam da se puni, prelazimo na mobitel. Na mobitel jer nema mjesta u tašni, trenutno mi je prepuna, tako da nemam gdje da stavim kameru. Ja kad tražim izgovor. To je to. Idemo napolje. Moram da budem brza, jer trenutno je 1 sat. Moram da se vratim kući bar do pola 3. Znači sat i po vremena realno sebi dajem da obavim sve što imam. Okej, razgovor sama sa sobom, obožavam. Ne voljela kao tebe ja, da li si ikada... Da vam nisam snimila, dobila sam sa one stranice Song Mike's, sjećate se, Song Mike's Home, dnevnu sobu i noćne stočiće i sve to je, pa poslali su mi na poklon,
Znači, ne znam čime sam zaslužila ove poklone, ali dobila sam cipelarnike, ove, to jest jedan sam trebala dobiti, međutim oni su mi poslali dva da mogu ovako da ih spakujem ovdje. I dobila sam i sto za šminkanje, ček da vam pokažem. Čak sam i sto za šminkanje dobila od njih, koji je predivan i sve nekako stane u ove fiokice, mada malo mi je ovo nepregledni, iskreno ne znam da li uopšte volim sto za šminkanje. Sad je ovdje kršna, gledajte, ništa, sve sam povadila, spakovala nakit ovdje i sklonila četkice, tako da ne gledajte, ovo ide u pidžam. Pa mi je što nema mjesta u spavaćoj sobi gdje da ga stavim, jer bi bio mnogo lepši, uklapa mi se i u stočiće i u sve. Ali, eto, ako vam treba neki sladak stočić za šminkanje, bacite pogled kod njih, jako su povoljni. I eto, linkovat ću sve. Dosta kasnije, ja mislim da vam se javljam iz istog kadra u kom sam vam se javila jutros, nisam sigurna, ali par sati kasnije vratila sam se kući, gledala sam utakmicu, malo sam sredila stan i sad hoću da obrišem kofere, pošto sam ih donela iz podruma, u podrumu stoje tipa 6-7 mjeseci, a sad je toliko hladno u podrumu i ovako su prljavi, kao da se neka vlaga uhvatila, katastrofa, tako da sad ću da ih malo operem sa svih strana. Slobo zveri! Zveri! Sredila kofere, očistila, ovaj mali sam već krenula da pakujem. Ovaj mali je drugi ručni jacin, ali on ga svakako neće koristiti, mada možda i hoće, nemam pojma, nisam sigurna. Svakako meni ne treba, ja imam ovaj beli, neću ni nositi nešto sad previše stvari, stvarno mi ne treba, s obzirom da smo kući 7 dana. Ovo je jacin kofer, znači manji kofer, imali smo 3 manja kofera do ovog, međutim sve su nam podnosili, ovo je jedini kofer koji nam je ostao, samo ovaj kofer ima 5 kila, još pluša, a imamo pravo na 20 kila, tako da vidjet ćemo kako ćemo se spakovati. Verovatno ćemo preći kilažu, naravno. Tako da, usisala sam stan, oprala sudove, sve je srednje. Ja moram da obrišem ovu ploču. Samo sam obrisala onom vlažnom krpom i kako ostalom uzgavom. Moram sad to obrisati. Sve sam sredila. Ostalo mi je veš ovaj. I onda ćemo da se pakujemo. Je li vam bolje tu? Nebitno. Bilo bolje ili ne bilo, to vam je što vam je. Šta sam htjela da vam kažem? Pakujemo se. Ja ću za pakovanje da ostavim mjesta ovdje. Ovo mi treba za čizme koje ću da ponesem. Imam patike i crne čizme. To je jedino što ću poneti. Taman! Ovo će da bude i new in. Kao mini haul. Jer nisam vam pokazala, imam dosta nekih novih stvari koje su preslatke. Prva stvar. Butik M-Kod iz Užica. A se igra igrice, već na to proceduru. Mislim da je butik iz Užica, nisam sigurna, ali dobila sam od njih na poklon ovu modu. Ovo je meni toliko savršeno. I da li ću ja ovo poneti u Srbiju, hoću. I mislim da će ovo da mi zauzme pola kofera. Ali, ja već znam da ću ja ovo nositi svaki dan. Aca mi je rekao da u ovoj bundici izgledam kao ruska sponzoruša, ali nema veze. I imate i kapuljač. Preslatka. Inače, bundica je od veštačkog krzna. Tako da, mnogo cute, ovo ću da ponesem. I samo bundica ima 3 kila. Žao mi je, mi se ove čizme slažu uz nju. Ne znam koliko se slažu na kameri, ali uživo su svetlije, ne znam što su tako tamne na kameri. Neću to. Samo ću ovo, tipa neka bela maja, ispod jeans i to je to, da malo onako keep it low. Jer ako budem sad na ovo obula na štiklu, idemo dalje. Kupila sam nov džemper Massimo koji sam nosila prije neki dan i sav je pun dlaka od mačaka, ali nema veze, skinut ću sad onim rolonom. Kardigan u ovoj nekoj kao bordo boj, plava boja, ova kao teget. Bravo. I pozadi ima ove budžice koje treba inače da idu jedna na jedno, a ne ovako kao da se ukrštaju. Međutim, ja ih nosim ovako da se ukrste jer me bolje stegnu struku, jer sam uzela M veličinu da bi mi onako gore bio lepo onako. Mislim da ću ovo čak i na aerodrom sutra da obučem. Slušajte, ja sam odnos. Mislim da ću ovo na aerodrom sutra da obučem jer mi je jako udoban ovaj džamperak. I uz njega uzela sam i nove pantalone jedne.
ovaj teget koje stoje kao sam snova. Znači vi niste svjesni kako stoje ovaj pantalon. Na, uopšte, znači fit ovih pantalona. Meni apsolutno nisu trebali još jedne pantalone, ali ove kad sam vidjela, ja sam to morala da uradim. Ne, ovaj mi se ne sviđa, ovaj. Uđem ja na Mango site pre... Kad to bilo? Za Black Friday. Uđem i vidim ovaj blazer. Pogledajte vi koliko je dobar blazer, ljudi. Da sam ja njega platila svega 20-25 euro, ubiti mi, ne? On je toliko lep i savršen jer nije predug, a nije ni prekratak. Blazer, sad izgledam kao kondukter, ali pogledajte vi koliko je on lep. Uz adekvatnu kombinaciju imam jednu sivu roku, ono obično iz Zare što ima ovdje one guđice, nebitno, znate na što mislim, kao dugmići, ali niz dugmići. Ovaj, i nju onako kad obučam na ovaj blazer, to izgleda vrh. Tako da ću da ponesem njega, ispod njega tu sivu roku. Imam i sivu tašnu, samo nosim jednu tašnu, ne mogu da nosim ništa više. Sivu tašnicu ću poneti, ovaj blazer i uz ovaj blazer sive pantalone. Ove bolje idu. Ne, mislim ove neću. Ove hoću. Iako mi se baš i ne slažu, ali nema veze. Ove ću da učem. Ovo mi se ne slaže. Znaš šta ću ja da učem? Ja ću učem džins. Iskreno. Džins. Ove pantalone moram poneti jer su predivne. A šta ću uz njih nositi? Ja znam šta ću uz njih nositi. Pa u njih ću ovu jaknicu. Ja ne mogu nositi ovoliko jaknice. Normalno, ali kažu da je u Srbiji jako topi. Tako da... Mnogo su dobre ove pantalone, iskreno. Blazer. Ja moram ovo poneti. Pogledajte vi kakav je on dobar. Sa Revolva, isto je nov. Mnogo je dobar. Opet izgledam kao kondukter, ali... Prelep je. On uz, na primjer, ove Massimo Dutti pantalone. Ceget. I opet malo casual, više bela majčica, dole patikice. Easy. Easy, ali ja neću da nosim ništa od obuće osim belih patika. Iskreno. Jer ja ne mogu da nosim bilo što drugo. Stvarno nemam živaca i neću ništa ni nositi realno osim patika. Tako da nema poenta. Mnogo mi se sviđa ovaj džemper. Hoću njega da ponesem, on je nov. I ovdje ima ovako isto. Ovo je kao otvore za, on je isto Revol. Šta je ovo? House of Harlow. 1960, starija od moje Sofije. Jako je dobro. Ovo i, na primjer, ova. Ne, to moram. Ovo su sive pantalone Massimo Dutti na prugice. Vidite kako su slatke. Pogledajte kako je to slatka kombinacija. I još kajš na ovom naprijed. Prelepo. To ide. Nema govora. Ja, moram vam pokažem još ovo. A znaš šta će ovo da nasim? Ovo neću nositi realno. Ali možda bi mogu pomijeniti. Kupila sam u Mangovu suknju isto za Black Friday. Jako je cool. Zamislite veličine XXS. XXS nisam bila od trećeg razreda osnovan. Pogledajte koliko je cool, ima šlic pozadi. I ima džepove sa strane, onako je ne materijal kao heavy. Jako slatka. Jako, jako slatka! Kad ću ja sve ovdje obučem? Ono ja mjesto za crne pantalone. Opanit jedne crne pantalone. Ove skroz obične crne, to ću poneti. Samo moram da ih izrolam sa onim rolerom, pošto su isto domačega malo prljave. Da li je ovo realno da ću ja obući? Recite vi meni. Što ne gore, uopšte nije ružno. Samo, da li je realno da ću ja ovo obući? Kao, aj sad uz ovo što sam obukla, ne ide, ali ovo je kao neki džemperak. Isto je Revol, ali ova kragnica je malo zezo. Izgledam kao džed. Milorad. Neću to. Evo, ovo moram poneti. Ovo ću da ponesem. Ovo je rolka H&M. U ovoj plavoj boji, ona će isto biti jako lepa. Uz farke.
Hi. Hello. Hvala se smeći, sve sam završila. Kako ste mi danas? Kako se zovete vi? Teodora. Drago mi je. Je m'appelle Teodora. Drago mi je. Et toi? Treba mi skoči! A ja sam... Jo, znaš koliko stvari želim da pomoći? Vidi ovo, bunda od Nerca. Prava. Prava. Znači, bunda iz Zare. Ovo je Lady. Lady. Predova. Poneću nju i nju ću da obučem sa ovom suknjom. To bi bilo baš dobro. Bela i crna kosmečica. To mi je super ispod bilo čega. Ovaj džemper, njega ću se odreći. Zato što jednostavno mislim da je u Srbiji jako toplo za njega. Iskreno. Tako da neće on ići. Svi ćeš morati ostati uvijek kući. Žao mi je, ali tako je. Žao mi je, ali tako je. Sve na svijetu mi je na sve. Predivan je ovaj džemper. Vjena! Šta mu je preko ovako komplet? Dobro vam večer, dobra vam noć, prijatelji. Evo mi istuširala sam se, sad ću da skinem masku. Stavila sam ovu lakijel masku, plavu. To je ona kesica velika i u njoj dobijete dosta maskica. E pa to sam stavila večeras, to je odlična maska. Ta i ova Vivan su mi trenutno dvije miljene maske. I imam isto ovaj lakijel sunđer sa kojim se skida maska. Ugasim god, da vas ne čujete. E, lapijel, ovaj sunđer sa kojim se skida maska, vi ne možete da verujete koliko je ovo dobar sunđer. Pogledajte vi kako on skida masku. Dobra vam noć, prijatelji. Zamazala sam i kosu, ali nema veze, pošto ću sada stavim maskicu na kosu. Postala mi je Aleksandra, inače na Instagramu kao zdravoterapeut. Ostala mi je dopunu maskica za kosu, pošto obožavam zdravo života masku za kosu. I dobila sam dopunu. Sad ću da stavim i te maskice. Verovali vi ili ne, pogledajte vi koliko ja imam. Ja imam zalihe i zalihe. Ne možda podnesem ovu kosu. I ja ne znam, ovo, pogledajte ovo, emergency preliv je potreban, znači kriminal. Ovaj, znači da očešljam kosu. Već sam vam pokazala kako stavljam masku, tako da to neću ponovo. Već ću sad, to je stavim, mogla sam vam ponovo pokazati. Sve sam odradila, naopak što sam ako bela na ovom svetlom dobog. Sve sam odradila, oprila četkice, sredila sve u stanu, hvala Bogu i sve sam završila. Sad mi je ostalo samo, istina, ostalo mi je samo da spakujem. Ali imam vremena cijelu noć, bukvalno neću da spati. Svakako rano, Aca je imao utakmicu, tako da neće nijem sigurno da zbog do kasno. Fresh. Jo, kako je dobro i mekana, vidi kako je onako. Predivna je ova maska, znači svaka joj čast. Imaće još nekih proizvoda i ja jedno čekam da sve to isprobam. Jer ova maska je, ne znam, znači... Ne znam šta bih rekla, osim bravo, eto, bravo. Inače, poručuje se preko Instagram stranice, njeni Instagram stranice, stalno morate da rezervišete, morate malo da rezervišete unapred, odnosno par dana, pošto ona primi rezervacije. Molim! Stavimo u šnalu. E, voila! I... Ovo će da mi stoji na glavi nekih sat vremena. Idem sada da namažem self tan i posle da se pakujem. Tako da ću sada završim ovdje ovaj vlog.
i da idem da danem dušom malo jer sam cijel dan u nekom pokretu. Snimaću vam i u Srbiji, znam da uvek kažu da ću snimati pa ne snimam, obećavam ovaj put da ću snimiti. Ako ne snimim, napišite mi neku ružnu reč ispod komentara. Kao, izvređajte me, slobodno. Ljubim vas i vidimo se u sljedećem vlogu. Bye!